Nedavno smo od nacionalne službe dobili podatke koji ohrabruju da se sve više smanjuje broj nezaposlenih u Pirotu. To dodirujem sa onim značajnim, a to je, rekao bih da pirotska privreda jeste bilo ranijih vremena, ali u ovih 15 godina da ima i mala i srednja preduzeća i ova velika, da se zaista sve bolje radi i da ih ima sve više, da ih ne nabrajam. Mnogi su vezani za koridor, mnogi su vezani za Mišlen, mnogi su vezani za građevinu, u sve to stub je Tigar Tires, Tigar se oporavlja, došao je vlasnik u 1. maj, evo ja sam pomogao. Da, pa vi ste malo te ne rekli to. Dakle, oko velike privrede kao što je Tigar Tires, kao što je Tigar AD, kao što je 1. maj, vrti se i mala privreda, pa posle imate uslužne delatnosti, pa imate trgovinu, ugostiteljstvo kao uslužne delatnosti, ali veliki deo posla se vrti oko infrastrukture. Pravimo mi infrastrukturu, pravi država infrastrukturu, stanogradnja buja, tako da su svi ovi sektori u Pirotu zastupljeni. Ne treba nikada taj problem nezaposlenosti ni podaštavati ili reći da tih problema nema. Ima, ali je velikog pomaka u tome što se sve više poslodavaca javlja koji kažu mi nemamo radne snage. Znači u Mirolju fale radnici, a ljudi su pričali da imamo više nego mnogo, dovoljno, previše. Svi traže sad radnike tekstila. Ljude u tekstilu. Evo, pokazuje se da nema. Mi moramo da vršimo obuku ljudi za rad u tekstilu. Onda ljudi koji rade i poslove u metalskom kompleksu, u kompleksu IT-a također, što je veoma dobro, kažu da im trebaju stručni radnici, pa čak i onim stvarima kao što je rukovod salopnih mašina, zidar, keramičar, zanatlija, nema. Evo sad na sajmu je bilo. I kada pogledate strukturu nezaposlenih u nacionalnoj službi, struktura nam je loša. I starosna i obrazovna. I mi tu moramo nešto da uradimo. U ono vreme ranije Pirot imao bogatu industriju, da ne nabrajam koja je sve propao. Vi ste nasledili na zgarištu svega toga nikle nova pirotska privreda, rekao bih. Pa ja mislim da se niko ne seća, ili se malo ko seća da sam ja, kad sam postao predsednik opštine, zateko ljude iz Piroteksa, Dragoša, ne znam kojih još preduzeća, koji su blokirali tunel Sablo. Tako je. U takvom stanju je bila privreda u Pirotu. I čarobnih štapića nije bilo, niti ih sad ima. Ali polako došli smo do toga da ne možemo da prepoznamo kako izgleda industrijska zona novom fabrikom Tigra Tiresa, novim koridorom, novim alternativnim putem i došli smo do toga da neko kaže iz Evrope vi imate najbolju slobodnu zonu u Evropi. Znači, to je velika razlika. Možda neko to prizna ili ne, možda je neko zadovoljan ili nije, možda je neko gubitnik tranzicije pa sve ovo gleda negativnim očima. Neko je zadovoljan pa kaže jeste, tako je, ali to su činjenice. Poljoprivreda je, kako ja kažem, rođena sestra da privredima da spada u granu i kada ste krenuli, ja sećam da su ulaganja u poljoprivredu bila mala, da je fond, ako je uopšte postojao, bio u tragovima i da ste vi najavili da će jednog dana fond imati 100 miliona. Tako je, dakle, mi, kad sam ja gledao budžet 2003. godine, čini mi se da je iz oblasti poljoprivrede finansirano samo veštačko osemenjavanje krava. I da je to bilo negde na nivou 500.000 dinara, 600 možda ću pogrešiti. Sada imamo 60 miliona dinara, što je 100 puta veći budžet. I imamo fond za razvoj poljoprivrede, tad smo imali samo stavku. Iz tog fonda finansiramo sve grane poljoprivrede i svi poljoprivrednici u Pirotu koji preko poljoprivrednog registrovanog domaćinstva ulože neki novac u mehanizaciju i opremu, kod nas dobijaju povraćaj tog novca u određenom procentu po pravilima i po proceduri i po konkursu koji raspisujemo. Juče sam pitao pomoćnika za poljoprivredu ili ima nekih zahteva da nismo isplatili, kaže ne. Dakle, sve što su ljudi potražili kao zahtev, mi smo isplatili. Pored toga finansiramo i deo kamata za poljoprivrednike koji uzmu poljoprivredne kredite, pa je to još više novca koji se upumpava u poljoprivredu. I 60 miliona ili 500 hiljada eura nije cifra koju smo ka kojem težimo i kojem smo obećavali, to je 100 miliona ili jednog trenutka miliona eura, ali u ovom trenutku vidimo da toliko može da apsorbuje naša poljoprivreda. Ona polako raste, da imamo ozbiljnijih proizvodjača, da imamo kvalitetnije grla stoke, da imamo ozbiljno ulaganje u mehanizaciju, u nove zasade voća, dakle, vidimo da naša poljoprivreda raste
i nadam se da ćemo biti za godinu, dve, tri spremni da dođemo do tog nivoa od 100 miliona dinara. Mi organizujemo, i ja se tu zahvaljujem i poljoprivrednoj stručnoj službi, i edukaciju za poljoprivrednike preko poljoprivredne stručne službe, ali organizujemo i stručne ekskurzije da ljudi vide kako se to radi u svetu, da vide kakav je odnos države takođe u svetu prema poljoprivredi i da to polako dižemo. Digli smo neke brendove poljoprivredne, ljudi u Pirotu dosta mogu da dobro da žive od poljoprivrede, bilo da se gaje, bilo da gaje stoku za mleko ili sirovine, ili bilo da prerađuju meso i mesne proizvode ili mlečne proizvode, i mislim da je i tu situacija značajno drugačija. U svakom slučaju da je možda u najdirektnoj vezi, recimo, strategija razvoja poljoprivrede u Srbiji sa onim što vi ovde činite. U svakom slučaju, da ponovim, mnogo je značajno kako će se država dalje okrenuti ovoj oblasti za koju ja smatram da je prednost Srbije, a i prednost Pirota, tako da dosta toga što vi radite, ipak pogledavate kako će država da reguliše neke relacije. Da, naravno, pa mi moramo da pratimo državnu politiku, mi ne možemo da iskačemo ko zna koliko iz države politike, iz više razloga, zato što smo deo sistem države na najnižem nivou, na lokalnom nivou, ali i zbog toga što naše procedure jesu naslanjene na neke procedure države. I neke velike stvari u državi, kao što je poslovna klima za celu državu, kao što je, ne znam, poljoprivredna politika za celu državu, kao što je pitanje nataliteta. Tako je. To su državne stvari. Da. Mi možemo samo u tim njihovim okvirima da se trudimo da još pridodamo... Igrate onoliko koliko vam oni dodu prostora. Da još pridodamo naše resurse i da budemo efikasniji od drugih gradova. Ono što je značajno, to je da ima dosta tih mladih ljudi koji se teško odlučuju da registruju poljoprivredno gazdinstvo, da se vrate na zapadu, to su farmeri. Ovde ti mladi ljudi još uvek smatraju da je to ispod nekog nivoa baviti se time. Međutim, nije to tako. Sve se rešava ekonomijom. Ako ljudi mladi imaju ekonomskog interesa da se bavaju poljoprivredom, bavit će se. U ovom trenutku mislim da zbog ulaganja koje mi dajemo, zbog ulaganja koje daje država, na kraju krajeva i zbog turista koji dolaze u Pirot i kupuju sve poljoprivredne proizvode, da nemate problem sa plasmanom. Znači, sve što se proizvede od poljoprivrednih proizvoda ili kupe kroz trgovinsku mrežu, ili vi možete da prodate u prodavnici i na pijaci. I to je velika stvar. Sećate se i to, dakle, da podsjetim i to, negde 2003. kad sam postao predsednik opštine, ljudi su prosipali kante mleka ispred okruga. Tako je. A sada se bore za veći litar mleka ovi ljudi koji prerađuju mleko, i mlekarska škola, ne znam da ih ne nabrajam sad, i poljoprivredni proizvođači u Krupcu, i mlekara iz Niša i tako dalje.